Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možete da rešite sistem od dve linearne jednačine sa dve nepoznate primenjujući metodu determinante matrice, odnosno Kramerovu metodu. Za početak potrebno je da nađemo determinantu sistema. Vi možete da stavite da je ta determinanta sistema ili slovo D, recimo veliko latinično, ili ovako grčko slovo delta. Šta sad radimo? Formiramo determinantu reda 2 puta 2, gde ćemo da ubacujemo u ovu determinantu sistema sve ove koeficijente koje su uz x i uz y. Sad ako nemate negde neki koeficijent kao što ovde je uz x, podrazumeva se da je tu 1. Također ovde uz y se podrazumeva da je minus 1. Dakle, imat ćemo prvu kolonu 3, 1 i druga kolona će biti 2, minus 1. I onda rešavamo tu determinantu sistema. Kako rešavamo? Pa množimo 3 sa minus 1, minus množimo 2 puta 1. I to je dalje jednako. 3 puta minus 1 je minus 3 i 2 puta 1 i ovaj minus, to je minus 2. Dakle, to će biti ukupno minus 5. Možemo kažemo da je determinanta našeg sistema minus 5. Sada kad smo našli determinantu našeg sistema, da vidimo čemu je jednaka determinanta po x. Šta mi radimo? Prekrivamo ovu x kolonu. Umesto da pišemo ovde u koloni koeficijente od x, mi ćemo pisati koeficijente slobodnih članova. Dakle, slobodni članovi su 4 i 3. Dakle, imamo 4 i 3, a ovde u ovoj koloni gde se očekuje da napišemo y, pisat ćemo, dakle, koeficijente kod y 2 minus 1. I to je dalje jednako. Sada množimo 4 puta minus 1, minus množimo 3 puta 2. To je dalje jednako, 4 puta minus 1 je minus 4, minus 3 puta minus 2 to je minus 6. Dakle, minus 4 minus 6 to je minus 10, determinanta po x je jednaka minus 10. Ajmo sada da nađemo determinantu sistema po y. Dakle, opet gde trebamo da napišemo vrednosti kolone y, umesto toga ćemo pisati slobodne članove, odnosno 4 i 3, a ovde ćemo da prepišemo koeficijent uz x, dakle bit će 3 i 1. To je dalje jednako, sada množimo ovo 3 puta 3 minus 4 puta 1. To je dalje jednako, 3 puta 3 je 9, minus 4 puta 1 je 4, dobijemo da je delta y jednako 9 minus 4, to je 5. I onda sad jednostavno dobijemo rešenja, x će nam biti jednako delta x kroz delta, y će nam biti jednako delta y kroz delta. Dakle, x će biti jednako delta x nam je minus 10 kroz delta, delta je minus 5. Ovaj minus i minus daće plus, i imamo 10 kroz 5, odnosno 10 podeljeno sa 5, to je 2, i ovde imamo delta y da je 5 kroz delta minus 5, 5 i 5 se skrate, ostane gore 1, dole 1 i prepišemo ovaj minus, to je minus 1. Dakle, dobili smo da je rešenje našeg sistema primenom matrica zapravo uređen par 2 minus 1. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.